Svako dobro, dobri moji. Gledajući ovo polje ambrozije, nisam odoleo da prozborim neku i o tome. Mislio sam da će onu našu šetnju od maločas da završim i da će to bude sve za danas, ali sada kad sam išao na ovo polje ambrozije, ovde nekad bila pšenica ili ovas, mislim da je pšenica bila, pa je požnjeveno i sada je na to se nadovezala ambrozija. Pa gledajte kako to fino izgleda. Znači, celo polje ambrozije. To je mala ambrozija koja je nikla posle pšenice. Ali zato ovde imamo veliku ambroziju koja je nikla u mom kukuruzu. Pogledajte vidite kako je to jaka stabljika i koliko tu semena sad ima. To će da preplavi. Postaje sve veći i veći problem izboriti se sa ambrozijom u usevima. Da ne prskaš njivu glifosatom i tim stvarima, da li bi šta rodilo? Ko da okopa sve te njive? Par puta i to. Nema tu od tog posla ništa. Sve se to prska. Otroj. I posle mi to jedemo. Evo ovaj moj kukuruz. Tu sam nešto naučio ove godine. Ja radim kao majstor, zidar. A, pomalo i poljoprivredu. Poljoprivredu više radi moj ćale. A ja mu pomognem tako kad neke stvari on ne može. Čovjek ima 74 godine. Operisao i kuk. Mada on se dobro drži. On je operisao kuk i vozi traktor sad i sve živo radi. Bez problema. Malo mi se olenio, ali morat ću to da vidim s njim. Ja sam ga malo napustio. Šalim se, normalno. Ali stvarno malo ljudi sa godinama gube volju za životom. Nedostaje im motivacije, nedostaje im smisla i onda nekako gledaju kao da se pričuvamo. U stvari nisu svesni da kad se pričuva onda tek ide u bolest. Naš organizam je dizajniran tako da kada si aktivan, onda je sve potaman, sve funkcioniše. Kada smanjiš aktivnost, onda se i krv zgrušava i 300 čuda se odmah dođe sa nedostatkom aktivnosti. Neko istraživanje koje je trebalo nekih 25 godina, od 90. godina pa do 15. tako negde, ovog veka, od 90. godine prošlog veka do 15. godine ovog veka. Analizirano je, ne znam, oko 200.000 ljudi u tom periodu pratili su njihov razvoj od uzrasta kad su bili mladi pa nadalje. I ispostavilo se da je neaktivnost 3 puta veći uzročnik smrtnosti od pušenja, koji je smatran za najveći uzrok smrtnosti. Eto, kako nauka zna da bude u zabludi. A mi smo ostali još uvek u onim uverenjima što su nam nekad pričali o tome šta je zdravo, a šta nije. I počeo sam da pričam o kukuruzu, šta sam ja naučio. Pošto radim kao zidar, ja čim imam prvi neki slobodan dan, lepo vreme, ja posejem kukuruz, posle neću stići, pa bolje kao da iskoristim lepe dane. Ti neke godine to prođe, bude dobar kukuruz, ali ove godine to nije bila situacija. Posejao sam ga, onda je uhvatilo ladno vreme,
posao sam ga početkom aprila. A optimalni rok za setvu kukuruza je od 10. aprila. I tako 10 dana ranije, on je čamio u onoj zemlji, nije krenuo, nije se razvio. Pa neka zrna koja su bliže površini bila, ona su nikla, ona koja nisu bila, ona su ostala, suva. Kiše nisu padale u tom periodu. Tako da suva zemlja jednostavno nije mogla da krene. Zapravo nije bilo zaladilo, nego je bio problem to što nije bilo kiše, što je bilo sunčano. Pa ono gdje je bilo malo vlage, to je niklo, a ono gdje nije bilo dovoljno vlage, nije ni niklo. Kada su pale kiše kasnije, niklo je i to, ali sada je ono kasnilo za ovim koje je niklo, pa je stalno raslo u njegovoj senci. I sada kad se pogleda, ono što je prvo niklo i džene, ovo što je drugo niklo, slab koren, ništa, slabo. Ima jedna njiva koju sam kasno porao ove godine i nije mogla se obradi, jednostavno to su bile grudve, tvrdo, tanjirača tu nije mogla ništa da uradi. I tu njivu sam posao nekih 20, možda čak i 25 dana posle ovog kukuruza. Nije moglo se poseje, prvo bilo sunčano, odpoče kiše, pa nikako da prestanu kiše, da se osuši da može da se poseje i glavno na kraju sa velikim zaostatkom ja posejem tu njivu. Daleko sam od te njive da vam pokažem, ali to je nešto fenomenalno. Znači, po dva korena gura, tri, svi rastu, svi napreduju. Pored te njive imam njivu koju sam isto sejao u ovo vreme, kao ovdje kukuruz. Znači, stabljika je pola metra, ako ne i 70-80 cm niža od ovoga koji je mlađi. Znači, sve ima svoje optimalni rokovi, kada je topla zemlja, kada je puna vlage, kada kukuruz krene, on više nema šta da stane, nema šta da ga koči. I on gurac, bilo je ove godine dosta kiše, znači on je izgurao fenomenalno. A ovaj koji je utunjavio odmah na početku, koji nije krenuo kako valja odmah, ništa od njega. Mislim, ima tu kukuruza, ali bit će i dosta pabiraka i otpada. Ma, jadno, naspram onoga, jadno. Eto, to je ono što sam otprilike hteo da vam kažem u vezi kukuruza, kako to čovjek nikad nije kasno da nešto novo nauči. Više neću da sejem prerano, ima da poštujem optimalne rokove. Odvojit ću jedan dan od građevine kad je pravo vreme da se poseje. Jer eto, tih možda 40 evra što sam zaradio na građevini, što nisam odvojio taj dan, ovdje ću da izgubim, pa sigurno, 300-400 evra. Malo li je? Mnogo li je? Eto, čovjek u svoje alavosti često razmišlja pogrešno. Pravi sebi štetu, a nije ni svestan da pravi sebi štetu. Misli, uradio je ispravno. Da ja ovo sam nisam vidio da što se dešava, da nisam obratio pažnju na to. I da mi neko drugi došao i rekao, ej, grešiš, nemoj to da radiš. Ko zna što bih rekao čovjeku? Možda mu ništa ne bih rekao, ali mu ne bih bio ni zahvalan. Ima jedna poslovica koja kaže, možda i nije poslovica, više narodna mudrost, koja kaže, ne savjetuj onoga ko ti savjet ne traži. Neće ti biti zahvalan. I to je jedna velika istina. Ne treba žuriti da daš savjet nekome. Jer ljudi imaju neku svoju istinu koju žele da veruju.
teško im je da izađu iz toga. Često su naše istine oblikovane našim načinom života. Držimo se zone komfora. Imamo dobar posao, državni, siguran. I onda mi svoju istinu prilagođavamo tome. Zašto je dobro biti za državnim jaslima i to? A istina je da nije dobro biti u sistemu. Da, eto, kad dođe ovako vreme kao ovo sa ovim što se dešava, ovom bolešću, koja i ne postoji, sada će da uvedu i obaveznu vakcinaciju, ali ovi koji su za državnim jaslama, oni neće moći da napuste svoj posao da odu. Morat će primiti vakcinu. I oni će tu svoju istinu da preoblikuju. Evo ova moja njiva, tu je bila neka trgovatka koja se izgubila, ali je zato počela ambrozija da osvaja. Sad će dođe Ćale da pokosi da bar ova ambrozija ne raste dalje. Ambrozije evo imaju komšinom ovdje, znači gdje god se okreneš ima je. Ima je i to lepo. Ništa ju ne možeš. A, crvena deterina, kako zovu trogotku, je dobra jer razređuje krv. I čaj od ove crvene deterine bi bio idealan u borbi protiv ove napasti koja nas je snašla. Neću da kažem da ona postoji, nego... Ja mislim da nas truju elektromagnetnim zračenjem. To ne može da se nađe u krvi, ne može da se nađe u telu. Mogu da te truju koliko hoće. Na kraju može da ti pripiše, kaže, e, pa to je korona. I kraj priče. A u stvari, naše telo se brani od tog zračenja i luči te egzozome koje oni predstavljaju kao virus. Eto, možda je sad ovo bilo suvišno što sam rekao, ali rekao sam. Evo, komšin kukuruz. Ovdje nije bilo bačeno dovoljno đubriva, to se odmah vidi. Žuti. Na kukuruz bez 500 kg džubriva po hektaru ne može da očekuješ nikakav prinos. Znači, komšija je ovo posejao i uštedeo na džubrivu jedno 7-8 hiljada dinara, možda i manje. Sad to neće imati nikakav prinos. Pa nek razmisli, vredi li štediti na takvim stvarima. Ne može taj kukuruz da izraste bez hrane. Zemlja se svuda ispostila. Hrane su bilo dosta stoke, svaka kuća imala stoku, varalo se kravama, volovima. Bilo dosta đubriva, đubrive se njive. To je malo bolje i rađalo. Sada se ne do đubre njive. Iako ne baciš veštačko đubrivo, nema šta da očekuješ. Evo nas ponovo na onom putu prema kući. Pa, ljudi moji, pozdravljam vas. Neka nas Bog blagoslovi svakim dobrom i čuva nas u ovo vreme koje dolazi.